Ste raspoloženi za jednu kraću turneju? Tamo ima da zaradimo duplo pare. Vojska je puna ko brod. Ali nemoj da lupaš, odakle njima pare? Pa od pljačke, naravno. Gdje ste vi to krenuli? Mi smo pozvani u Republiku Srpsku da izvedemo jedan umetnički program. Bog, dečki. Za nas govore da smo moroni, stoka, kjerovi. Pa je maltretira ljude, ovaj sere da stigne. Mnogo čitaš opozicijonu štampu, Dule. Ne mora da se čita da bi se shvatilo šta se dešava. A šta se to dešava? Šta se dešava? Što se krijemo? Ma mi danas spašavamo Srbiju, konju! Vi shvatate ako nam se ta komisija OEPS-a jednom nakači. Nikada više odavde neće otići, izgubit ćemo našu državu. Sve ono za što su se borili... Otvori usta, profesor. Šta pričate? I vi ste se napili. Svesna sam da ljudi vole da mi gledaju. Ako ste slobodni večeras, ulaznice za koncert. Dešavaju mi se čudne stvari. Ovo što mi se sada događa, već sam doživeo. Već viđeno. Samo da vas pitam, odakle vam ovaj gramofon? Dala mi tetka da slušam ploče. Tetka? Da, tetka. Dobro. Verujem ti. Ako kažeš tetka, onda je tetka. Samo ne bi ti savjetao da me lažeš. Prvo, zato što sam fizično mesto. Evo, svi imaju od tebe fajde, a ti, Anđelko... Mirjana, rekao sam ti 100 puta da ja ovo ne radim zbog fajde. Oni falsifikuju pare, plagiraju slike, prave lažna dokumenta. Šta ja radim? A diplome nisu dokumente. Pečate. Neću ja tebi ovo nikada zaboraviti. E, bolje zaboravi, drago. Zaboravi. Nego vara me. Sa veterinarom. Kaj znavi se? Nikaj. Partizan, Dinamo! Radi se o prisiljavanju nastavnice engleskog jezika na intimni odnos. Ne znamo mi ništa. Ja nisam cinkaroš. Znate li vi da ovo Kevina zadnja plata? Sutra idu u penziju. Drugarica Lukić tvrdi da ste vi zloupotrebili svoj položaj da biste je prisilili. Ja o tome uopšte ne želim da razgovaram. Ona je to učinila da mi se osveti. Majstore, majstore, izlazite! Pustite me da sam kuću rezim! Film Gorana Markovića, Majstori, majstori. Baka to naziva dobro popunjen, a moja sestra Svetlana naravno zadrigao ili utovljen. Kultni film Gorana Markovića kao miniserija. Tito i ja. Subotom od 20 časova na RTV-u 1. Soran, neko ćeš da te izbaci? Polako, polako, jedan po jedan. Tripper, a? On je u veoma teškom stanju. Možda biste vi mogli da mi opišete simptome. Ima neke promene na licu, najka plikove. Alergija na penicilin po svojoj prilici. Variola je opaka! Ali za sada postoji samo sumnja. S njom se ne igra! Pa se dereš ti? Kome? Vi, ti. Htela sam da vam javim da morate sutra da otkažete kabare, Gagi je bolest, ne može da igra. Šta misliš da si ne za mene? Da li znate zašto Dagi toliko pije? Kako da ne znam, on ima 40 predstava mesečno. Gledaj ovaj primer svog krvološtva! Tata, čekamo te celo veče. Laki, ja imao sam predstavu sine.
Ako ne prihvatiš onaj posao što ti je našla moja keva? Gospodjo, sam ja kriv što ovoj zemlji nema posao za arhitekta. Nemoj da sanjaš da ću više kinte da ti dam. Pukao si, Saša. Strašno je to kad ljudi misle o tebi da si gotov. Veoma bih voleo kad biste vi preuzeli posao nadzornog organa. Ucrtajte te promene i potpišite taj deo. Imamo čoveka. U glavnom projektu ga nema. A ovdje vidim da je izgrađen kao stambeni prostor. To ste i vi menjali. Film Gorana Markovića. Sprema se velika frka oko tih stanova u podkrovlju. Šta, ne razumem. Ispod ne znam, proveri, ti si menadžer. Evo, zvaću Schwarzenegger. On je njihov ministar za sport. Los Angeles, please, dajte mi druga Vladu Divca. Yes, Divac. Thank you, drugarice. Thank you vam. Vlado Burazeru, Čira ovde. Kako si? Šta ima? Radi tu društveni. Otkaće mi je. Rekli su mi, može se ubuditi. Dobro, onda neka ti ubuđi onaj koji ti to rekao, ja ne umem. Ja mislim da to treba između nas da se završi čovečno, humano, jel? Ali! Koji su to idioti? Dragan Nikolić. Momci, želim vam mnogo uspeha. U kultnom filmu Gorana Markovića. Nacionalna klasa.